U pogonu fabrike namjenske industrije Sloboda u Čačku sinoć oko 21:30 izbio požar. Incident se dogodio nakon što se zapalila smesa za proizvodnju suzavca. Vatrogasno-spasilačke jedinice obavile su intervenciju gašenja požara u specijalnoj opremi. Danas detalje o incidentu u fabrici municije, kao i o tome da li su građani, a posebno meštani naselja oko Slobode bezbedni, nismo uspeli da saznamo. I 20 sati nakon požara u kompaniji Sloboda, medija, samim tim javnost, ostali su uskraćeni za zvaničnu informaciju o ovom nemilom događaju. Da li su ugroženi zdravlje i bezbednost meštana ovog kraja, još uvek zvanično ne znamo, s obzirom da se niko od zvaničnika i nadležnih danas nije javljao na svoje telefone. Ne samo što nismo mogli dobiti zvaničnu informaciju, čak nam je i zabranjeno da snimamo ovaj ulaz u kompaniju Sloboda, odnosno samu kapiju kompanije. Prema rečima meštana u naselju oko kompanije Sloboda, u večernjim satima osetio se snažan i neprijatan miris u vazduhu koji izaziva gušenje vrtoglavicu kod ljudi koji su se zatekli napolju i udahnuli vazduh. Video se dim ovde gde ova uvlaka, video se baš dim se video. I vidi se da dolazi policija i to i tako. Ali osetila sam miris kao nekog metala, nešto, pa bi bilo čudno, pa onda otvorim prozor. Rekao nešto mi zagušio, da bi posle sin zvao da zatvorim prozore da to ne bi ušlo u kuću. A ja sam to osjetila dok je bilo zatvoreno, ali nije bilo tako jako da bi se čovjek ugušio. Ali Zoran kaže da je s kolegom išao, da onom kolegu počela jedna muka i povraćanja, a njemu su došle sa oči zakrvavile. To je bilo, kaže, Bože, sačuvaj, tako, mislim, jako i zagušljivo. Ja samo malo otvorio vrata, vojično, kad je otvorio za oči, za grlo, gotovo. Ste mu živjeti ovdje u blizini kompanije Sloboda, se zabrinuti? Ne, onda kuću, nisam, ja ne živim u Austriji, sam došao malo ovdje, tako to, pa rekao, gdje dođem ovdje da nastradam i takve te stvari. Nismo uopšte čuli, zato što smo bili unutra kući, spremamo za slavu, tako da niko nije izlazio napolje. A šta je bilo? Nešto je, kaže, bilo, šta je bilo, ne znam. Recimo, strahu je to da živite u blizini kompanije? Ništa ne pitaj, to ne pitaj, kako da je bilo i bombardovanje, sve znam. Sve ste preživjeli. Strašno. Radnici koji su u vreme požara bili na radnim mestima u fabričkom krugu nisu primetili ništa neobično, niti su, kažu, obavešteni da je u delu fabrike izbio požar, već su odradili posao u svojoj smeni. Nismo znali ništa, bili smo na radnom mestu radili, kasno smo saznali, izašli normalno, ne znam ništa, verujte mi tome. Nisam primetila ni dim, ni otkud znam šta je se desilo. To je se u drugom delu desilo, tako da ja stvarno ne znam. Mi nismo primetili. Ništa, ima malo tenzije svega i tako. Radi se normalno. Strah je postao sastavni deo naših života, kažu meštani naselja oko Slobode i dodaju da im nije jasno zašto nema obaveštenja o načinu postupanja u ovoj i sličnim situacijama, već su prepušteni samima sebi i sopstvenoj proceni stepena rizika. Konstantan je strah. Znači, ako nešto rukovodstvo ovo ne preduzme, nije dobro. Baš mi je bilo čudno zašto nisu na neki način to obavestili. Jo, kako je došlo do dima, možda dođi do pucnjave, šta ti znaš, šta može se da bude. To je nepredvidljivo, što možda se desi. Stvarno gradno ovo ovdje, isto kada je bilo prije, ono, može začuvati ovako, onako, ali šta ćeš, nemaš kut, kućeš ovdje, šta da radiš. Ali ovo treba da se promeni nešto, ne stvarno. Mislim, tu je vojno i čuda, šta znam. Opa se stvari, razumiješ, ono, znate i prije i bilo ovako i onako. Jer ovako, sredino, da se desilo to ovdje, sve je potvar narodov. Samo da mogu da prodam, prodobi pošto zašto i da se makrem, da više nikad ne dođem ovdje. Nikad u životu. Zabrinuti meštani ističu da ovo nije prvi, a verovatno ni posljednji incident u Slobodi i apeluju da nadležni preduzmu neophodne mere kako do sličnih situacija ne bi dolazilo.